Ksilitol je veštački zaslađivač koji je otrovan za pse i mačke. Žvakaće gume. Količina ksilitola u žvakama je različita i zavisi od brenda. Ukoliko je pas pojeo žvake, obavestite veterinara o brendu i količini. Paste za zube. Psima su paste za zube privlačne zbog slatkastog ukusa. Pekarski proizvodi. Ksilitol se sve više koristi u pekarskoj industriji i to u količinama koje mogu da ugroze zdravlje. Ukoliko vaš pas pojede pecivo sa ksilitolom, odmah potražite pomoć veterinara. Namirnice koje ne sadrže šećer. Kečap, kikiriki puter ili proteinske table sa oznakom sugar free sadrže ksilitol. Proverite sastav na etiketi pre nego što kupite proizvod bez šećera. Kozmetička sredstva. Kozmetičke losione, gelove, kreme i dezodoranse držite van domašaja pasa jer mogu da sadrže ksilitol. Lekovi. Mekane vitaminske dražeje i sirupi mogu da sadrže ksilitol. Proverite sadržaj na etiketama i držite ih van domašaja psa. Trovanje ksilitolom izaziva slabost, posrtanje, povraćanje. Ksilitol može da izazove oštećenje jetre pasa. Ukoliko sumnjate da je pas uneo ksilitol u svoj organizam, odmah potražite pomoć veterinara.